I u bazenu i u politici uvek igra na rezultat, poručuje Aleksandar Šapić, lider Srpskog patriotskog saveza, objavljujući da je njegova stranka odlučila da učestvuje na parlamentarnim izborima. Tvrdi da očekuje dobre rezultate i da je spreman da razgovara i sa vlašću i sa opozicijom zarad spasa Srbije. O odluci da izađe na izbore, mogućim koalicijama, programu sa kojim izlazi pred birače, razgovaram sa Aleksandrom Šapić. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i hvala na pozivu. Evo, objavljujući da ćete izaći na parlamentarne izbore, da ste prelomili, da ste odlučili prva opoziciona stranka, rekli ste da ćete prethodno pre odluke sagledati svoju snagu. Kako je to snaga Srpskog patriotskog saveza? Kakve su te vaše procene? Na današnji dan, moramo da pričamo današnji dan, jer je sve podložno promenama, naročito kada se uđe u kampanju na današnji dan. Mi jesmo tu negde oko cenzusa samostalno, ukoliko budu svi izašli na izbore. Ukoliko bude došlo do bojkota, mnoge stranke su ga najavile, tada na mogućnost još više skače. Koje su to procene? Na kojim procenama? Pa u ovom momentu smo tu negde oko cenzusa, dan na današnji dan. A ko je pravio tu analizu? Pa nije, tu su analize više istraživačkih agencija, nisu to naše privatne analize. E sada, ukoliko kampanja bude kvalitetna i ukoliko ljudi budu imali prilike da čuju za nas, mi verujemo, jer da ne verujemo, da ne bi u ovo sve ni ulazili, da imamo dovoljno kvalitetnu politiku, dovoljno kvalitetne stavove, da bi oni trebali da zavrede pažnju određenog broja ljudi i da bi trebali da dođemo u situaciju da uđemo u parlament. Pričate o svojim šansama u slučaju da Savez za Srbiju bojkotuje izbore, je li tako, jel su oni već najavili bojkot? I da bojkotuju i da ne bojkotuju. Mislim, naše šanse nisu... Mislim da bi bilo potpuno jednake šanse? Ne, veće bi nam bile šanse ukoliko bi manji broj stranaka izašao na izbore. To je činjenica. Ali apsolutno nismo bez šansi. I ako svi izađu, ja na kraju krajeva, to bi bilo negde najpoštenije, ali nisam jedan od onih koji bilo koga ubeđuje da izađe ili da ne izađe. Bojkot je legitiman vid političke borbe i svako ko smatra da je on svrsishodan ima pravo u tome. Vi definitivno smatrate da nije. Za nas nije. Za nas. Kad kažete za nas... Pa ne mogu za vas. Pojasnite. Ne. Pojasnite šta znači za spas za Srbiju. Pa to znači da ukoliko ne izađemo na izbore, onda nećemo imati prilike. Ljudi ovako za nas, ne znam, mi postojimo već godinu dana i onda čak malo i u tim medijima. Kad kažemo zašto nas nema, recimo na RTS-u imaju svoj stav da oni u te neke emisije ne zovu stranke koje nisu parlamentarne. Pa znam, ali ne mogu ni da postanem parlamentarnom ako mi ne date priliku da se predstavim. Mi nismo parlamentarni, relativno smo novi ili smo potpuno novi, nešto više od godinu dana postojimo. Ako ne izađemo na parlamentarne izbore, a želimo se bavimo nacionalnom politikom, onda sebi isključujemo apsolutno sledećih 4-5 godina i pitam da ćemo imati uopšte priliku da zaživimo na srpskoj političkoj sceni. Jel mislite da je Savez za Srbiju povukao pogrešan potez? Ne, ne znam. Kada je odlučio da bojkotuje izbore? Pa evo, upravo sad ste dali neke argumente da li si to odnosi iza njih. Znate što, kad bi bio vidoviti, kad bi bio prorok, ja ne bi sedao ovde s vama, vjerojatno bi negde proricao sudbinu ljudima i bio multimilijarder, kako se zove, zaista ne znam. Mislim da je to legitimno političko pravo njihovo. Sigurno njihova procena je da je to dobro iz raznoraznih razloga. Zaista nisam od onih, ako ste primetili, ni do sad, ni ovde kod vas u emisiji, da ću zastupati da li je dobro bojkot ili ne bojkot. Mislim da je sve legitimno, svako radi onako kako veruje da je ispravno. Malo mi je čudno zašto drugi se drugačije ponašaju, pa onda zameraju meni ili bilo kome drugom zašto ne radimo onako kako oni misle da je ispravno. Mislim da na kraju krajeva da živimo u demokratskom društvu, da svako ima pravo da se bori politički na način koji smatra da je adekvatan. I ja sam poslednjih 5-6 godina to i radio. I zanimljivo je da se nisu ljudi baš mnogo bavili sa mnom. Nije ih interesovalo kako izlazim na izbore na Novom Beogradu prvi put, drugi put, pa ni na te beogradske. Pa tako nije to sad bilo pretrano važno. Valjda su tumačili da sam nevažan. Onda ne znam zašto sam sad bilo kome trn u oku ukoliko nastavljam tim nekim svojim putem. Zaista s njega nisam skrenuo ni malo, ni levo, ni desno, već tako kako sam ja negde zamislio sad do gde ću stići, vidjet ćemo, pokazat će vreme. Kako komentarišete ocenu Saveza za Srbiju da ovom odlukom pomažete aktuelnoj vlasti? Da, vidio sam izjavu gospodina Aleksića, čini mi se baš kod vas na televiziji u tom prilogu, da dajem legitimitet. Mislim da je tako formulisao. Pa ne znam, znate šta, ja zaista nisam nikad bio u koaliciji sa Srpskom naprednom strankom na vlasti, na primjer, kao što je bio gospodin Aleksić u Trsteniku od 2012. do 2014. godine. Ja nisam nikad učestvovao u nekim zajedničkim projektima sa Srpskom naprednom strankom, kao što je učestvovao Dragan Đilas, kao je bio gradonačelnik od 2012. do 2014. što se tiče Beograda na vodi, sećate se. Ja nisam nikad podržan ni za jednu stvar od Srpske napredne stranke, za neku funkciju, kao što je bio Vuk Jeremić
kada je bio kandidat za generalnog sekretara Ujedinjenih nacija. Ja nisam nikad izglasan ni na jednom mestu zahvaljujući Srpskoj naprednoj stranci kao, na primjer, Saša Janković za zaštitnika građana. Ja nisam nikada, na primjer, bio uz pomoć Srpske napredne stranke, posto ne znam, predsjednik nečega. Ja sam čak izgubio na izborima, ako sećate, za predsjednika Vaterpola zavisa od gospodina Babića. Dragan Đilas je bio predsjednik Košarkaškog saveza bez protiv kandidata. Ja nisam nikada dao podršku Srpskoj naprednoj stranci da im sačuvam praktično vladajuću većinu kao Vuk Jeremić kada im izglasao budžet 2013. I nikada ja nisam rekao da su oni svim ovim njihovim odlukama dali legitimitet Srpskoj naprednoj stranci, već verujem da su to radili u interesu Srbije, misleći da je to tada najbolje za posao kojim su se bavili. Praktično ne razumem, kažete da vi sada ovo ne, radite kažem da u interesu Srbije. Zašto oni meni zameraju ono što ja nisam nikad radio, a sebi ne zameraju ono što su radili. Zanimljivo je to, ja to ne razumem, imam pravo da ne razumem. Nikada tako stvari neću postavljati, to je njihovo pravo, valjda misle da je to najbolji vid političke borbe. Ja želim da verujem da sve što radimo, radimo u svrhu nekog rezultata, u svrhu interesa opštine, grada, države i tako dalje. I ako je to njihovo tumačenje da ja dajem legitimitet, šta ja da radim? Bojkot je, odluka o bojkotu je zapravo rezultat izbornih uslova, tako kažu u Savezu za Srbiju. Kažu, institucije su izgubile bilo kakav značaj i smisao, obesmišljen je njihov rad i sam parlament. U izbornoj uslovi znamo kakva je situacija u medijima, sada se menjaju neki zakoni, vi učestvujete u tom dijalogu. Jel mislite da će se nešto popraviti? Pa ne, ja mislim da ništa situacija nije bolja ani gora nego proteklih nekoliko godina, zaista. Ništa bolje ili gore nego 16. 17. 18. Čak sam čuo izjave mnogih iz Saveza Srbije koji kažu 7 godina je u Srbiji isto. Pa znam, ali 7 godina su svi izlazili na izbore. Ja nisam izašao na izbore 2016. na parlamentarni izbor. Da li će sad nešto biti drugačije pred ove izbore? To ćemo da vidimo. Tačno je, u pravu ste, da postoje ti neki razgovori. Postoje stvari koje jesu najavljene kao promene. Vi čak imate i maltene priznanje direktno aktuelne vlasti da su napravili greške vezano za Republičku skupštinu, pa priznali su sami da one besmislene amandmane gde je bio blokiran parlament praktično 2 godine, sami su rekli da ih više neće biti, pa su sad donose zakon gde će biti posebna rasprava o budžetu. Znači, ima nekih naznaka. Svi ovi razgovori i pregovori se tiču izborne kampanje, tako da ćemo videti da će sve ove stvari, vi učestvujete u birački spiskovi, pa učestvujem, zato što ja ću učestvovati u svim razgovorima koji, pa tu ima dosta dobrih najava, između najave i implementacije velika razlika. Pa to ćemo da vidimo. Dobro. To ćemo da vidimo kada dođe taj izborni proces, da će one biti implementirane. Ukoliko budu, ispašće da su ovi izbori u stvari najpovoljniji u odnosu na sve ove protekle na koje smo svi izlazili. Da li će biti, ajde sačekaj. A mislite li da će biti? Ne znam, ja želim da verujem da da. Zaista, zato što sam uvek optimista i želim da verujem da da, i na kraju krajeva ne bih se ovim poslom bavio ukoliko ne bih verao da sutra može da bude bolje bez obzira ko je na vlasti. Sad, da će biti nezavisno od mene, morate pitati vladajuću stranku jer oni o tome odlučuju, ne ja. Vi ste rekli da nemate vremena da čekate, da krećete u kampanju, vi ste tek nova stranka, tako, na političkoj sceni. Čime ćete privući birače i osvojiti njihovu podršku? Jeste, pa to je na početku, možda sam to preskočio. Zaista, razlog naše, da kažemo, promene odluke koja je bila da čekamo do kraja, sam shvatio da nemamo tu vrstu političkog luksuza koji možda drugi imaju, jer duže postoje, ljudi za njih znaju i tako dalje, da čekamo tih 45 dana. U 45 dana izlaze svi, dešava se ta politička kakofonija, tad obično velike stranke se daleko više čuju, imaju više novca, i ove manje, kao što smo mi, pitanje da mogu da prođu do ljudi. Pokušat ćemo na kraju krajeva i ove nedelje kada sam ovo objavio, ispostavilo se da potez nije bio loš, zaista sam imao dosta gostovanja i u medijima, i vidjet ćemo šta to nosi sutra. Upravo sada razgovaram s nekim ljudima poprilično kredibilitete iz javnog života. Ne mislim sada na javni život, glumce, pevači i tako dalje, nego ljudi koji su se direktno i indirektno bavili također politikom, da budu deo naše liste, da oni u ime Srpsko-patriotskog saveza predstavljaju našu politiku koja je izložena već nekih više od godinu i po dana na našem sajtu. Ali naravno, za to ljudi nisu čuli, jer jednostavno nisu čuli za nas. Pa evo, koje su glavne tačke tog vašeg programa? Evo prilike da kažete. Pa ima dosta stvari sad, ne znam koliko imamo vremena o čemu, ali prva stvar je da smatramo treba se napravi nacionalni konsenzus oko srpskog nacionalnog pitanja u pogledu sljedećih 20, 30 ili 50 godina. Smatramo da jedna ozbiljna država
bez obzira ko je vodi, treba da ima jedinstvenu nacionalnu politiku, spoljnu politiku. 100 puta smo čuli vezano za, ne znam, velike ozbiljne zemlje kao što su Amerikanci, Nemci, Britanci, Jevreji, na kraju krajeva Izraelci, da tamo se unutra menja vlast, ali oni svoju spoljnu politiku ne menjaju. Mislimo da mi, recimo, u Srbiji imamo taj problem, da nekako ne možemo napravimo nacionalni konsenzus ni oko čega. Naprimjer, to je jedna stvar na kojoj ćemo mi pokušati da insistiramo. Tu su stvar srpske dijaspore, tu je stvar, ne znam, izbornog sistema, tu je stvar ekonomije gde smatramo da ekonomija... To je ono što najviše zanima građana. Pa da, kada je reč o ekonomiji, šta je? Pa mi nemamo ništa protiv stranih investitora, daleko od toga. Dobrodošao je svaki strani investitor, ali smatramo da dok dođemo do stranog investitora treba da vidimo da li možemo da pomognemo srpskog privrednika. Ta priča kako su naši privrednici tajkuni, a stranci su pošteni, pa ne znamo mi kako je taj stranac došao do novca. Današnji čovjek u Srbiji, ukoliko nije krivično gonjen ili nije u nekom procesu, a ima poseduje određena sredstva i bavi se privredom i treba da mu pomognemo. On živi ovde, on zapošljava naše ljude, na kraju kraja njegove porodice ovde potiče svojih prostora. Naš, recimo, prioritet bi bili srpski privrednici, da pomognemo prvo srpskoj privredi. Pa ukoliko nema interesovanja od srpskih privrednika, onda su dobrodošli naravno i strani investitori. Evo, recimo, što se toga tiče. Ima tu puno stvari, naprimjer što se tiče sporta, što se tiče kulture. Mi smatramo da sport i kultura ne smiju da budu tržišni. Koliko je kultura tržišna, onda ćemo da završimo svi u realitiju. Kultura i sport su jako važni za jednu ozbiljnu državu, za njenu naciju, za razvoj dece i omladine, za gradnju nacionalnog identiteta i tu država mora da ulaže, mora da subvencioniše itd. O vašem programu ćemo sigurno još slušati. Ima puno stvari. Vi ste izjavili da ste spremni razgovarati sa vlašću i sa opozicijom. Spremni smo da razgovaramo sa svima. Znači, zaista ne želimo... A šta mislite kako to zvuči nekome ko sluša sa strane? Spreman sam da razgovaram i sa vlašću i sa opozicijom. Pa ja ne znam, a šta... Recite mi vi, tako ste to izgovorili, a šta je loše u toj rečenici? Spreman sam da razgovaram. Zamislite da se bavite ovim poslom da niste spremni da razgovaram. Kad kažete spreman sam da razgovaram, na šta mislite? Da se spremi da uđete u koaliciju? Da razgovaram. Da razgovarate? Vi ste, moja mala politička istorija je pokazala da svi oni koji se busaju mnogo u grudi se lakše međusobno dogovaraju nego sa mnom da se bilo ko dogovara. Ja sam jako teško, čovjek sam koji se teško dogovara zato što volim da držim reč i volim da ne prelazim preko nekih svojih životnih i političkih... Kažete, neću da budem vreća za udaranje, to stalno ponavljate. Nemojte sad da mešate, sad im te završimo ovo, molim se. Vreća za udaranje je bilo za izlazak na izbore. Pa nije samo tad. To je rečenica koju ste ponavljali i pre... U tom kontekstu. Dobro. Samo u kontekstu izlaska na izbore. Znači, rekao sam, neće izaći na izbore. Što znači, neizlazak na izbore, znači bi da ste vreća za udaranje? Sačekajte onda celu rečenicu, ali ako mi bacite misle levo, desno, ne mogu zaći. Vreća za udaranje je bila, ukoliko procenimo da nemamo realne šanse da uđemo u parlament, nećemo izlaziti reda radi na izbore. Procenili smo da imamo, vidjet ćemo da smo pogrešili. Što se tiče ovog drugog, razgovor je jedno, moramo da razgovaramo. Da li ćemo se dogovoriti, ja to ne znam. Ja to zaista ne znam, ali hteo sam da kažem da su se svi drugi mnogo lakše međusobno dogovarali pa svađali pa dogovarali nego ono što sam ja radio. Ja smatram da je razgovor elementarna stvar u ovom poslu, da moramo jedni s drugima da razgovaramo, a da ćemo se dogovoriti, to će vreme da pokaže i stvari oko kojih razgovaramo. A da li ste spremni sa nekim da uđete u koaliciju? Znate šta, u te klasične koalicije nešto preterano ne verujem, jer one su uglavnom u Srbiji, možda sam ja... Možda je moj sinonim za tu koaliciju negativan, zato što su one uvijek pravljene pred izbore i posle izbore svako na svoju stranu, pa imam utisak kao da su ljudi tu nekako prevareni. Spreman sam da razgovaram sa svakim kome je prihvatljiva naša nacionalna politika u načelu, ono što mi smatramo da je ispravno za Srbiju. A ko je to na političkoj sceni? Pa ne znam, ja to ne znam. Ja sam spreman sa svakim ko... Morate znati valjda kakav po program ima. Pa ne mogu da znam. A šta je bilo sa pokretom Metla? Metla je tad još bio DSS. Kad smo mi razgovarali, još nije bila Metla. Metla je postala među vremenu. A zašto niste našli zajednički jezik sa DSS? Pa nismo uspeli, nismo razgovarali. Stranka desne orijentacije. Jeste desne orijentacije, ali to je, mi smo jasno imali te neke svoje predloge kako bi ta saradnja trebala da izgleda. Oni se s tim nisu složili i ja nema razloga... A sa čim se nisu složili? Šta je bio problem? Pa nisu mi baš davali objašnjenje i nisam ih ni tražio. Ja sam predložio da ja vodim tu organizaciju koja bi trebala da bude formirana i tako dalje. Sad neke stvari koje... Ali možda je to najvažnije. Da li to bio glavni razlog ili ne? Ne znam, ali je jako važno da se kaže da smo mi i pre i nakon toga zadržali jednu korektnu, pristojnu saradnju, da nije bilo ružnih reči, čak ni loših emocija. Ja sam njima poželeo sve najbolje, oni su krenuli svojim putem i mislim da je to jedan normalan način funkcionisanja na srpskoj političkoj sceni. Nismo se dogovorili, pa Bože moj, pa gde piše da moramo se dogovoriti? Da, ne piše nigde da morate se dogovoriti, ali moram da vas pitam sledeću stvar. Da li mislite da stranka koja tek pređe cenzus i uđe u parlament može bitno da utiče na neke velike promene u politici ove zemlje? Pa možda... I na ekonomiju, na politiku, ili je bitnije da se neke stranke
ujedine, da se stvori neki širi front ukoliko želite da sprovedete taj svoj program. To je sad pitanje šta znači širi front po tim istraživanjima. Pa evo pokret metla, je li tako? Pa metla slabije od nas 3 puta po istraživanju. Ne znam sad da li to širi ili uži front. Dobro. Tako da niste možda dali dobar primjer. Ali opet biste bili jači da ste zajedno. Ako je to širi front, i oni po istraživanjima su malo jači od nas, ne mnogo u ovom momentu. Znači, relativna stvar je šta znači širi front. Druga stvar, da li može mala stranka da utiče, pa setite se Ivice Dačića 2008. sa 5,5% je mogao mnogo da utiče. Zavisi od rasporeda snaga. Ali vi očekujete da bude taj neki tas na vagi? Ne znam kako će biti, ali recimo, možda ne možete da utičete na velike stvari, ali možda možete da utičete na male stvari. Možda možete samo činjenicu da ste u parlamentu da neko čuje za ovo, ne morate da budete deo vlasti. Opozicija ste, pa ćete u parlamentu reći, pa će neko čuti, pa ćete možda otvoriti neke zanimljive teme. To su sada sve stvari na koje ja ne mogu napred da govorim, ali je sigurno da imate daleko veće šanse ukoliko ste deo parlamenta Republike Srbije, da ne pričam ukoliko imate priliku da vršite vlast na nekom nivou. To je posebna priča. Evo, analitičari kažu Šapić koketira i sa biračima vladajućih, ali i sa onima koji su bliži opozicionim strukturama. Je li to ta neka taktika vaša? Pa dobro, ako se tako koristi termin koketiranje, ja bih pre rekao da ja želim da ne delim Srbe među sobom samo zato što se razlikujemo našim političkim stavovima. Ja se obraćam svim građanima ove zemlje. Ja nikada nikome nisam rekao da glasa za mene, čak i na Novom Beogradu, gde sam zaista onako poprilično dominantno pobedio prošli put. Ja taj vid komunikacije ne koristim. A da li se obraćam svima? Da, obraćam se svima, ne želim da delim građane. Ako je to, kako se to zove, koketiranje, dobro, koketiram. Čime ste osvojili Novo Beograđane? Pa ja mislim da stvarima koje sam uradio, pre svega na Novom Beogradu. Tu sam imao ipak veliku sreću da dođem. Ja sam došao na čelo opštine Novi Beograd, ne preterano zahvaljujući meni i mom minulom radu, nego zahvaljujući tada jakoj organizaciji Demokratske stranke, tada Draganu Đilasu u Beogradu i Borisu Tadiću, koji su imali veliku političku snagu. Nakon te šanse koju sam dobio, mislim da sam je opravdao i na te izbore kad sam izašao samostalno, dobio značajno poverenje Novog Beograđana. Nisam imao nikad velika obećanja. Trudio sam se da ono što kažem da to i uradim i trudio sam se da se ponašam zaista sasvim normalno bez nekih megalomanskih priča. Ja verujem da je to bio jedan od razloga zašto su ljudi mi dali poverenje i pretpostavljam sve ono što je rađeno na Novom Beogradu za ovih 8 godina koliko sam ja predsednik. Rekli ste jednom i da zarad spasa Srbije da ćete razgovarati, biti spremni razgovarati sa svima i da prosto uđete u, ajde da kažem, da sarađujete sa onima koji su patriotski spremni da poguraju Srbiju. Kako ste rekli, od čega spasavamo Srbiju u ovom trenutku? Ne znam da li sam ja iskoristio termin spas ili to neko ubacio za spasa Srbije. Nema čega da je spasavam, ali sam rekao da smo spremni sa svima koji žele na patriotski način pomognu ovoj zemlji. Bez obzira ko će njom da vlada. Mi smo spremni da nikad ne budemo deo vlasti. Ali ako to bude uslov da ova zemlja sutra bude bolja, da nas bude više, da ekonomija bude jača i snažnija, da budemo stabilniji, da među ljudima bude manje netrpeljivosti i mržnje koje se sada gađa, apsolutno su spremni da platimo tu cenu. Zaista ne znam kako da vam objasnim. Ja ipak dolazim iz nekog drugog sveta i možda sad kad bi se vratio vreme, pitam da bi ušao u politiku, jer tad kad sam ušao, bio sam i dosta mlađi i naivni i nisam znao tačno u što ulazim. Ali danas, kada umeđu vremenu sam dobio svoju decu i porodicu i malo drugačije gledam na stvari, zaista mislim da nije vredna ni jedna politička funkcija ove atmosfere koja se stvara u društvu, gde bukvalno ide brat na brata, a toliko nas je malo i živimo u jednim turbulentnim vremenima po pitanju celog sveta, da mislim da mi to sebi ne možemo dozvoliti. Ja neću na taj način da se ponašam na srpskoj političkoj sceni, makar niko ne glasao za mene. To sam više puta rekao i spreman sam da platim tu političku cenu. Kako komentarišete čitavu ovu aferu u vezi sa plagiranim doktoratom Siniše Malog? Imamo odluku etičkog odbora, univerziteta. Šta mislite? A šta me tačno pitate? Šta mislite? Pa kako komentarišete čitavu tu situaciju i sve ono što se događalo i vreme koje je bilo potrebno da se utvrdi da je reč o plagijatu, iako je to bilo više nego jasno. Po meni je to poprilično prosto. Vi imate neku doktorsku disertaciju ili diplomski rad ili bilo šta, neko izlazi pred neke komisije i fakulteta. On ne dodeljuje sam sebi to, nego mu oni dodeljuju. Ti koji su mu dodelili mogu i da mu uzmu. Prosto i jednostavno, ne znamo kod čega ova drama. Je li bilo važno da se utvrdi istina u tom slučaju i da je etički odbor na kraju krajeva stavi tačku na to? Pa ne znam ni što je rekao na kraju. Pa ne znam što je rekao. Pa ja sam tu nekoliko puta čitao baš to. Nisam baš razumeo. Možda ja nisam pročitao rečenicu
rad Siniše Malog je plagijat i on mu se oduzima. To nisam pročitao. Mm-hmm. Nego sad neke forme su tu malo bile. U objašnjenjima, znate, to su one formulacije koje čujemo univerzitetske, ali na kraju krajeva jasno je da je reč o plagijatu. Nema potrebe za univerzitetskom formulacijom za prostu stvar. Dobro. Prosta stvar treba da se daje. A kakva je formulacija bila za vaš doktorat? 2015. godine Komisija Univerziteta Union donela je preliminarni zaključak da ima delova koji su preuzeti bez citiranja autora, nešto slično se i vama događalo, dovođeno pitanje. I rekao sam i tada ovo što sam sad izgovorio. Evo ovo sad što sam izgovorio, pa ništa, zaključak je da ga nisu oduzeli, zašto pitajte njih? Mm-hmm. Ali ovo je isto bio preliminarni 2015. Pa ne, da, upravo to vam kažem, ne znam šta znači preliminarno, šta znači akademske formulacije. Pa dobro, to su akademske procedure koje moraju da se prođu. Evo ništa, nek nastave proceduru. Ono što sam rekao za Sinišu Malog, rekao sam tada i za sebe. To jest, rekao sam za sebe neku rečenicu, više ne mogu ime Siniša Malog. Ja znam da nikome taj rad nisam ukrao, niti ga platio. Znam da je to jedinstven rad, da ne postoji ni jedan drugi. Koliko je on kvalitetan, koliko je dobro napisan, kako da vam kažem, to ocenjuje komisija. Mentor moj, koji je pratio rad sve vreme, je dekan tog fakulteta. Nije znači poslastičar sa bežanijske kose, nego dekan fakulteta. Da, kad ja sam izašao pred komisiju, ispoštovao sve procedure tada akreditovanog fakulteta i danas univerziteta po svim zakonima naše zemlje, ta disertacija je prošla kako je prošla. Ukoliko su oni uočili bilo kakve nedostatke i prevarili se, sutra mogu da mi oduzmu, to sam im rekao tada, to sam rekao sada, sam je sebi nisam dodelio, ne mogu sam sebi ne da oduzmem, niću biti bolji, lepši, pametniji, niti ovaj sa njom ili bez nje. Hvala vam na ovom razgovoru. Aleksandar Šapić bio je gost dana uživo.